Danas užasno duva vetar, jako duva vetar, priprema se nevreme od večeras do sutra ujutro navodno nevreme, onda kao malo prolazno vrijeme i onda sutradan opet cijel dan samo nevreme. Nije hladno, iskreno, jeste ono hladnjikovo, ali nije... Koji je sad od dva debila? Strpljiv su. Neki su dobri, neki su debili. Da, krenuli smo na pogrešnu nogu, mjesto na onu drugu nogu. Ej, Eminem. To nisam čuo za to ranije, Auto Center Eminem. Dobre su zadnje kočnice. Danas smo zamijenili pločice na zadnjim kočnicama, pošto su bile na metalu. Nisu do sad ovako dobro kočile i sa onim, mislim, obično. Stvarno su dobro. Što duva vetar, brate, drva su sva iskrivljena. Voziš ko Beograđan. A šta ne razumem? Koji će ljudi ima telefon u ruci kad imaju, brate, računar od automobila? I oni i dalje nađu način da koriste telefon u ruci, kako, brate, možeš gledati film u tom autu usput i tebi opet neko telefon u ruci, brate, Netflix, Instagram, sva ta sranja. Jo. Rukavica. Pukla mi rukavica baš tu, ne znam koliko se sad vidi u mraku, ali pukla mi rukavica baš tu, a na kraju prsta i desi će ponekad da mi prst ispadne skroz. Jako čudan osjećaj, još da je pukla. I onda se desi ponekad ovako da ispadne i jako nervira, još da je hladno i onda ga ušušeš nazad unutra, ima ceo santim skoro koji ga drži nazad. Dali su mi male rukavice, mislim se to vidi iz aviona. Nisu narasle preko noći, jebi ga. Da, sad sam pričao već 5 puta. Ovaj snimak će biti malo drugačiji, bit će snimak od samo danas, da ja većinom pričam i ne dešavaju se toliko zanimljive stvari. Kako kažem, običan dan. Ko je Mont, a ko je Egro? Što truva? Kad u ovim malim ujčicama truva, ima toliko drveća, ima toliko skradurina, ovako uskih i nije uopšte onaj kanal. Sad će ti tu da čekaš njega da se parkira. Te, ajde. Ja sam motor, ja se krećem što brže mogu. Evo ga. Još malo možeš. Šta sam bio pričao? Mislim da je to pandur iza mene. Direkt. Pričao sam ubeđen pošto se zapravo kreće 30. Što ja nisam radio inače. Ima plava svetla. A ne, to je debilan moped koji ne može se kreće brže 30, a ume da se gura kod debilčina najveća. Ovo mi je omiljena ulica da ti proklize točkovi, jer ne možeš ubrzati u prvoj, a da ti ne proklizavaju točkovi. Šta sam pričao? Zaboravio sam. Ne znam šta sam pričao. Pas, mate. Čuo sam taj odjek od zgrada. Tak malo stišam, ipak ljudi, neki spavaju. Deca i penzioneri. Što duva vetar, prašinu ulice. U suštini, danas samo testiramo ovaj mikrofon koji nisam mi siguran da sam uključio, ali nisam iskreno. A mislim da jesam, potrudio sam se. Fuck. Tasty. Dobro. I dalje nema mazduha. Okej, dišem. We stop because no žmigavac, mamu ti. Još ne može da se popne na bankinu, pošto to nije jebeni parking. Mora neko me da zajebao. Ne može, svaki 10 je debil. Računajući i mene, kao što se vidi. Yes, let's go. Svaki put pravim istu reakciju ko da ne znam da se upali semafor. Ide ona pesma što ljudi stavljaju onu anime vikušu. Kako pleše i sad ću ja da radim isto sa svojim dupetom. Rukavica, ne, rudonosnice na
kaži prstu. Pala mi je rukavica za kaži prsta, kako... kako čudno. Evo, vratio sam, dopalo, ali sam vratio. Morao sam, stvari, zaboravio sam kompletno da sam u gradu, samo sam čuo odjek tunela i kao fuck, moram. Yes, let's go, yes, let's go, yeah, yes! It is the police. Idem dobrom brzinom, valjda, 60 je ovdje dozvoljeno. Dobro, išao sam dozvoljenom brzinom. I što duo vetar, baca mi zadnji točak. Fuck, zaboravio sam da otraka, užasno. Nisam znao koji sam brzio. Ne znam, ovaj deo teksta. Dobro, dosta pevanja. Ja sam imao neku temu koju sam želeo da pričam i tema je bila veoma zapravo ozbiljna i veoma važna. Ali nisam stigao mentalno do tamo, ne, izgubio sam se negdje usput. Fuck me. Što duo vetar, idem 60 ko da idem 120. Kurac. U suštini ja sam danas imao veoma važnu temu koju sam kompletno zaboravio, tako da je ovaj snimak bukvalno traćenje vremena sem mog pevanja koje je zapravo prelepo. Fuck. Ne gledaj u mene, gledaj u njega tamo, bradi kakav je. Malo si ogreban. Što duo vetar. Ko da idem 500 na sat. What the fuck? Bro. Aj pa nisi na pešački prijelaz makar. To je step up. Nisam obrisao kacigu, ne vidim ništa u njoj, a kad je otvorim ne vidim ništa od peska i smeća što mi uleće u oči. Ne sjećam se moje ozbiljne teme, ali sam se sjetio jedne podteme, što nema veze sa ozbiljnom temom, ali... Ovaj novi mikrofon, zapravo, brutalan, iskreno, imao sam sumnje, nisam verovao u njega, uopšte, Rode, izvini, znam da ste velika kompanija sa dobrim imenom, ali nisam imao vere, imao sam moći da mi jednostavno previše glasa motor ili previše probija vetar kaciga, ali tako neko sranje. Ali ne, Rode se pokazao da stvarno drži svoje ime, odličan mikrofon, makar cijelim jednim korišćenjem što sam ga ja koristio. Stvarno duo vetar jebo, pas mater, ne možeš vidjeti ništa. I onda te oslepi rotacija, mislim da sam se zajebao što sam došao na most. Borim se trenutno da držim korman ravno, da čak i pešacima vidim da duvaju jakne, kape, odlete. Smeće je svugde, evo primjer, smeće je svugde na ulicama, čak i ovdje. Ne moram da menjam trake, bukvalno me dune vetar sam. Sorry bro. Evo ja sam samo ispravio korman, mene vetar duno. Šta ovaj radi? Mislim da znam šta radi. Ne znam šta radi. Što duva, jebote. Ja ostajem dole. Što se... Malo levo, malo desna. Jebote, oduo me. Nemam ja dovoljno iskustva za ovo, majke mi. Oduo me vetar skoro u drugu traku. Ja se sagijem samo da me ne bi spreda toliko udarao vetar. Sa strane nemam izbora. Udarat će me pa će me udarati. Ovako makar nisam ko... kako se zove onaj... O tome razmišljam, da. Što duva. Ne smijem da jurcam uopšte. Možda malo, ali... Kako je dobra zadnja kočica sad. Sad sam malo navikao i na prednju bolje da radim. Moram priznati, kočnice su i dalje sranje na motoru, ali mnogo bolje nego što su bile. To moram sebi da priznam. Sad, jako sam sporo vozio, iskreno. Bio sam nagnut samo da me ne bi udarao vetar od napred, nisam se naginjao u krivine. Što da nema, što smrdi. Uglavnom ova strana Dunava, ne pazdi toliko. Kao što rekao, ne smem previše da jurim jako to vetar. Što, malo levo, malo desno. Baca me svugde. Ne smem uopšte da jurcam, ne smem. Previše sam pička za to. Još jedna stvar. Pričao sam o mikrofonu, bla bla bla, i skoro sam
zaboravio tu temu jer ko zna šta se moglo desiti usput u mojoj glavi. Nije mi radilo svetlo sjelica za rezervu, za gorivo, bio loš kontakt, pošto sam ja menjao naravno. Ja sam off-road majstor, bio loš kontakt. To i naravno to znaš za tablu da ja sam skonto, nije moj sjeban mozak kriv što ja ne mogu da završim nijednu rečenicu. Već u novosadski putevi! Još kriv Novi Sad, srpski putevi! Sjeti sam mu, toliko je duno vetar. Upravo sam nagnut, ali ne skrećem. Osjetio sam u jednom trenutku da mi prednji točak nije bio osi sa zadnjim. A moje telo isto tako nije bilo osi sa motorom. Toliko duo bočni vetar. Stvarno nije toliko strašno iskreno ovako da šeteš okej. Zbog nekog razloga, ne znam da li zbog rezervoara ili čega, ovako mi još nije duvalo. Bude da me baca, brate, možeš ti kažeš 150 pa onda ipak neće 150. Ali ovako u gradu dok si krećem sporo me još nije bacalo, vidio. Moj testis ne voli ovo. To su bili zvončići, ako se nije primetio. Ne znam zašto, kad je najgore vrijeme za glupiranje, mi najviše inspiriše se glupiranje. Timing. Ovo me vetar duno. Timing. Jebote što duo. Ovako je lakše. Motorista veoma nestašan. Kad je najgore vreme da budeš nestašan. Svaka čast. 25. To mu isto ujedno i srednji prst. Iz više razloga. Oj. Pacov. O bože, vidi ga. Izgubiš ga, bukvalno. Ja beš u koji džep sam ga, vidi ga. Šta radi? Ja se čudim pozor što me juri kerovi. Točkovi. Lajem, točkovi, lajem. Rana, mazi me, molim te, gledaj mene. Točkovi, rana, lajem. Pardon. Ovu ulicu zovem Ball Crusher. Biće ovo da se zapuca tamo. Sad bi ja radio da se zapucam tamo. Fuck, pesak, autobus, fuck, smećarski kamion. What? Dunit će me vetar negdje gdje ne treba. Ja kad sam bio u školi, mene su uvijek zajebavali. Toliko si mali i mršav, duvat će te vetar. Ha! Joke's on you! Zapravo me duva vetar. Ha! Oh, fuck me. Dve ruke na kormanu. Znam da to na kameri izgleda samo kao da odjednom odem i pomeram glavom. Ali zapravo me duva vetar ko ne znam ni ja šta. Tako inače kada mi mozak ode na drugu stranu, onda pokuša da sačuva samog sebe i da kaže ko. I tako napravi neku glupu rečenicu koja bukvalno nema nikakvog smisla. Nema na čemu. Upravo to! Puta madre. Timing, please. Fuck. Spustio sam nogu. Brate, kece lete svuda. Stvarno se priprava neko ogromno nevreme. Don't go. Nemoj izleteti. Vidiš, ja sad obraćam pažnju na budalu, umjesto obraćam pažnju na pešaka koji čeka da pređe ulicu. Zaobilazi neku stranu. Ja mislim. Uroz. I ovo je ulica, ne znači da samo staneš. Okej, upravo sam stao ovdje kod promenade, samo da promenim bateriju i SD karticu na GoPro i tek tu nisam stao, ne kontam koliko suvo duva vetar. Kao na primjer,
tu se vidi trenutno. Ono, kurac, brate. Oni lampioni tamo će pasti. Viš tako kako se pomera ovako. Zanimljivo. Ali to ne zaustavlja našu avanturu, idemo kod Svete. I da završim temu od prošli put. Ta žuta. Šta sam pričao? Da, tu lampu, tu žuto svetlo, što je? To je svetlo gorivo, kad ti ostane ne znam ja koliko, kao upozorenje. I ta lampa je imala problema s kontaktom i to i osvjetljenje iza za obrtaje. I to sam sredio da bude kako treba da bude i sad sveti lampa, ali mi i dalje ne prikazuje koliko imam, to jest ne prikazuje kad imam nedostatak goriva, tako da sranje. To sam saznao na teži način, tako što je krenuo da mi se guši motor i otvori rezervoar, prazno. Sem toga, imate još dosta stvari da se popravi. Far baca veoma nisko, zato što je slomljen i leži veoma nisko. Kavica mi je bušna, mada to nema veze sa motorom, makar ne ovim, već Kikijevim. Ajde, tvrdo kočilo, jebo. Ne znaš ko je gori, već. Ja ne mogu da držim ovo kvačilo, što je to tako stegnuto? Je to moguće samo da moje kvačilo ne postoji? Boli ruka, ja ne mogu da držim ovo kvačilo, ovdje nešto nije u redu. Prati, trebaš biti nabildovan da bi povukao ovo kvačilo. Molim! Nemam levu ruku, šta se desilo? Jako je čudno! Molim! Kako je čudno! Kad mi se pocepalo rukavica? Jebi ga. To njegovog motora, kako siliš ono kvačilo. I sad, po ovom nevremenu, koji tek sad znam da zapravo jeste užasno nevremene, koje zapravo tek sad znam da je užasno nevreme, tako što sam stao i vidio šta se dešava oko mene. Ovo je ili bio list ili ptica, nisam siguran, ali je bio direkt headshot. Mislim da je bio samo list, iskreno, po zvuku, pa da je ptica, malo bi više po... Sam se usio, pošto je ovako svoj put direkt na vizir. Ovako, ne znam kako da animiram to, ali je bilo veoma smešno. Kako se vidi ispred, kao u starim crtačima, igricama, nema veze, previše objašnjava. Pričao sam u svetlu, kako ne radi i dalje, i pričao sam o motoru. Zamijenili smo zadnje pločice, makar to je isto dobra stvar, vi kako kući, evo, nije ni malo dobro, za razliku od pravih motora. Timing, yes! Joj što duva, okej. Sve što sam rekao danas u ovom cijelom snimku je joj što duva, skr i šiš, mislim da je to to. Što duva, ne dovolite uopšte, činic, ne dovolite, činic, ne dovolite, i levo i desno, no i napred duva veze. I meni postaje dupe veoma neudobno. I ovaj način da se istigliš kad te dupe žulja, kad ti je već dosta svega. I onda sedniš na rezervoar, malo jaja rašiš. Šta radim? Udari me kamen u glavu, mislim kacigla, ali u glavu. To je bio mrtav pacov, sada ću da istražim. Ili ogroman list. Ne, to je samo veliki list. Fuck you, veliki list. Pregazio sam mrtav pacova. Kutija, karton. Fuck, napao me karton. Jebote što dugo, ja ne znam da li kamera ovo hvata. Ali baš zanimljivo. Imaš sreće, imaš tolike sreće što sam usporio, što nisam puno govno, samo polu govno. Da, šta sam pričao, ja idem kući da spavam, ne znam koliko ima sati, ali ću da spavam. Sati ima 161,9. Pitao bi ovo koliko ima sati, ali previše je zadovoljno za razgovaranjem na mobilnom telefonu. Jebi ga, a ja nemam sat, i daj. Napad kutije, broj 2, ne, sad sam ja napao kutiju. Da piše tamo koliko ima sati, 21:25. Crveno je za njih,
možeš ići slobodno. Yes, please. Težak koncept, razumijete. Da kad je ono zelena strelica upaljena, da znači da imaš tek on kesa ovog puta, nije kutija. Otili smo neku random kesu i sad idemo da nađemo random kantu da bacimo random kesu. Je ovo Zara? Čini mi se da je Zara. Vi sam uviđen da ide za glavu, zato sam sklonio glavu. Znaš, ako pogodi, makar da ne pogodi u vizir da se ne bi ubio. Kanta? Here, kanta. Jel ima nešto u kesi? Nema. Napala me Zara. Ima svoju zastavu. Sad se grlim sa prljavom kesom, fuj. Ovo je naš ulov za dan. Je Zara? Jeste Zara. Se rascepala cijela. Nemoj izleteti ovog puta. Stoj. Ne idi. Vreme je za spavanje, do sutra ne smiješ da izađeš. Doće roditelji po tebi sutra. Oni u naranđastim ili zelenim, više ne znam, više naranđastim udevima. Dobro, završili smo sa tom avanturom. Tražimo dalje kese. Tražit ću od gradskog zelenila da me plate. Sa motorom prljam ulice. S rukama čistim ulice. A moraju da se parkiraju na najgluplji način. Prati. Joj. Postoji neka druga rečenica danas koju sam izgovorio da nije aladuva. Joj. Jebote, okej, zatvaram vizir, ne vidim, fuck, brate, idemo kući, počinjem da budem živčan, jako duva vetar, češe me nos, što znači da će biti besan ili tako nešto, što ima smisla, pošto prošla rečenica je bukvalno bila počinjem da budem živčan. Togo koji stoji na dve noge, molim. Buraz, gasi svetla! Ili našteruj farove, pošto ti ne rade. Ovo je kraj snimka, neće biti više ništa zanimljivo. Neću pričati ništa zanimljivo, umoran sam. Smorio sam svog sebe. Danih dana još. Dobro, i sa tim došao ovaj realno beskoristan i bezredan snimak. Bukvalno nema poentu. Imao sam poentu pre snimanja, moram da naznačim još 7 puta. Da sam imao ozbiljnu temu o kojoj sam želeo da pričam, ali očigledno je bilo nedovoljno ozbiljno da moj mozak zapamti što sam želeo